kapsulu za spasavanje! Jedan nula za Savez superzloća. 1-1. 1-12. Savez superzloća, Voltar, doktor Žabac, viđa napad, puca gedon. Savez superzloća. Gospodin i gospođa Bandango, dobrodošli bedni gledalci u Voltarove safari avanture. Već danima ja, veliki Voltar, vodim ekspediciju kroz ovu odvratnu duboku šumu u potrazi za legendarnim, strašnim, zastrašujućim Bandangom. Čekajte, nešto se čuje. Da nije to legendarni strašni Bandango? Bandango! Ja ću te spasiti, Voltare! Seci! Pa po 37. puti kažem riđa napasti. To je samo doktor Žabac u kostimu Bandanga. Nikad se ne zna. Šta da je pravi Bandango naišao? Bandango ne postoji. A i da postoji, sigurno ne bi živeo u gradskom parku. Hoću kući, ovo je besmisleno. Ako pod besmisleno misliš genijalno, onda jeste, doktore Žabac. Snimiti lažni dokumentarac o strašnom Bandangu da bi ceo grad pomislio da on postoji, a onda izaći i viknuti haha, sve sam vas prevario, stvarno jeste besmisleno. Sada svi na svoja mesta. Produkcija Savez superzloća nastavlja snimanje. Biću u žbunju. Dobrodošli, bedni gledalci, u Voltarove safari avanture. Već danima ja... Jo, kako ovo svrbi, kao pesak u kupaćem kostimu. Šta je sa to? Čekajte, nešto se čuje. Da nije strašni legendarni Bandango? Kažem, da nije strašni legendarni Bandango? Ne, to je slatki Zeka. Možda je Bandango pojeo doktora Žabca. Taj lenji Žabac stalno zabušava, zapostavlja svoje zločinačke dužnosti. Ali ne zna doktor Žabac sa kakvim iskusnim lovcem ima posla. Nisam ja za džabe iznajmio ovaj kostim. Snimi me ovako, riđi. Kuca gedone, fluito! Sve sam snimio, Voltare! Osjećam se malo naopačkije nego inače. Bandango! Nemoj da me pojedeš, sve sama kosti, koža i metal. Nisam podmazao kandže, nisam se kupao nedelju dana. O ne! Ne, slušaj, ovo je nesporazum. Ja sam zašao u kostimu. Nisam ja Bandango. Nisam ja Bandango! Nisam Bandango!
odani pas tragač. Odveo nas je do pećine u kojoj se krije doktor Žabac. Pardon, Bandango. A ja sam pripremio zamku za zver. A sad samo da je namamimo Bandango zovom. Šta? Voltar! Došli su da mi spasu! Ovde sam! Ovde! Snimaj, Riđi! Sad si moj! Mislio si da ćeš da mi pobegneš? A, doktore Žabac? Voltare, to nije doktor Žabac. Mislim da si uhvatio pravog Bandanga. Ne lupetaj, Riđi! Ovo je, dragi moj, čuveni severnoamerički crnorepi majmunomedved. Sve sam snimio. Večera je bila divna, ali ja treba da pođem. Moram kući da sredim svoju kolekciju bakterija. Vidi ti onog lenjog žabca. Vozika se sa tom medvedom imunicom, umjesto da glumi u našem zlom lažnom dokumentarcu. Pa neće još dugo. Doktorova bazuka kuka. Jesi li ga pitao za dozvolu? A? Šta? Jesi li rekao nešto, Riđi? Samo ne moju bazuka kuku! Moram da pobegnem! Gotov sam! Spasila si me! Jesam li ga uhvatio? Sve sam snimio. Ne mogu da verujem. Voltar me je napao jednim od mojih izuma, ali nisam bio ni osakaćen ni povređen. Sve zahvaljujući tebi. Ovo je najlepši dan u mom životu. Dosta je bilo lenčarenja, doktore Žabac. Vraćaš se na posao. Jesi li snimio, Riđi? Pokušavam, ali ona medvedoma imunica stalno ulazi u kadar. Šta? Pa, ti si moj lični plazma štit 3. nivoa. Ti si moja opaka dlakava telohraniteljka. Sad si moj Žabdango. Nepobediv sam! Eto, dok imam ovu zaljubljenu Bandango ženku u sebe, potpuno sam bezbedan. Sad ništa ne može da me zaustavi. Ništa. Točno sam znao. Pao sam na ključeve. Ne, čekaj, stani, mogu sve da objasnim. On me je naterao! Zdravo, lepa majmuno. Avantura, ljubav, akcija. Kakav će ovo dokumentarac da bude? Ne brinite, sve sam snimio.
kvalitetna reportaža Metrogradskih vesti. Ljudi, počinje! Bandango, urbana legenda ili čudo prirode. Odgovor na to večno pitanje pružio nam je ovaj amaterski snimak. Pobjeda! Sve sam vas prevario! Bandango ne postoji! Sve je bilo lažirano! Lažirano! Kao što možete vidjeti u gornjem levom uglu ekrana, pored gospodina u kostimu majmuno medveda, jasno je uočljiva odrasla ženka Bandanga. Možda najveće naučno otkriće u posljednjih 10 godina. Nikada je neću zaboraviti. Ja!